Danke, danke. Bio je to naš veliki hit s kojim smo osvojili sve top liste. Na kraju, poslove šale, komike, malo dosade i tako dalje, da vam u stvari kažem šta je grad Kragujevac. Meni, a šta je i vama. I šta je uopšte grad ljudima. Ali šta je grad Kragujevac? Zato se ovo i zove Pozdrav iz Kragujevca. Zato je ovo naša priča o Kragujevcu prvo večer. Sutra večer ćete vidjeti, možete da gledate drugo večer i drugu sliku grada Kragujevca. Tu ćemo da delimo ove bedževe iz glave drug. Sutra ćete moći da vidjeti ljude koji su obeležili ovu godinu i koji predstavljaju u stvari ovaj grad. Jer grad čine ljudi. Znate, to je grad. Grad pamtite po ljudima. Grad vam je kao neko najbliži, kao porodica, supruga, deca, otac, majka i brat, kao prijatelji najbolji. Tvoji su, i ti ih voliš, tu se, mislim, ne postavlja pitanje, to se ne dovodi u pitanje, mada nekad i niste u najboljim odnosima. Tako. Nekad padne teška reč, pa ti posle bude žao. Koliko je puta pala teška reč između mene i moje majke? Koliko puta je pala teška reč između mene i mog grada Kragujevca? Mnogo. Ali nešto od toga se zaboravi brzo ili se sve zaboravi do nekog novog nesporazuma. I tako, u stvari, u dobru i zlu, živiš sa svojim gradom. Kad se rodiš, on je tvoj, ti si njegov. Kad dođeš u njega, kad dođeš u grad, ti si njegov, on je tvoj. Kad odeš iz njega, on ostaje tvoj, ti ostaješ njegov. I ono što se možda svakom od vas desilo, da dođe dan kad vam se sruši ceo svet, ono, kad se na glavu sruši ceo svet, kad ostaneš sam, kad propadnu sva prijateljstva, propadnu ljubavi, propadnu sve ode, onako u loše, onda kad se malo, kad ostaneš bez igde ikoga, sam potpuno, onda kad se malo bolje okreneš i pogledaš oko sebe, vidjet ćeš da ti tu stoji grad i njegove ulice. Da je tu, oko tebe, uvek. I na kraju postoji ona situacija kad odeš da ne odeš, ili kad odeš, a da se nikad više ne vratiš, uvek ostaje grad. Ono što hoću da vam kažem celo večer, pre, za vreme i posle nas, uvek ostaje grad. Kakvi smo, takvi smo mi, kakav takav je i grad, naš grad, grad Kragujevac.